تشيلسي ما عندي البيس سكريبت، سوري اكو بروجكت انا كبيره زمان ما اشتريت شيء على البيس الكتاب، انا متى ذكرت على البيس الكتاب تبي بوست ما على البيس الكتاب تبي ادم شو سوى كلام هذا شو اسمي ده شغل نعم تمام dobro, skinula sam nokte zato što prvo su mi smetali jako zato što sam zakačila jedno pa sam morala skroz da skinem i strašno je bilo, tako da nosit ću znači tu idem kod jedna moja drugarica, da, RPS 3 TV zna koja je ta, ono što ima preko 100 RPS-a, da, ono ima prelep RPS-a, možete da ponesem tablet i punjač i snimati, jer ono ima razne kućice, ila Lux i ima RPS-a koliko hoćete, znači preko mene, preko više od Nanić, ali neću baš sve da uznam, zato što ne umem baš sa svima da se igram. Još šta je pričam, ne mogu sve da uznam zato što je bilo glupo ovako. E, Ćao. Mislim, malo bi bilo glupo. Da, bilo glupo. Tako ću uzeti zebru i što ću... A, mačke i caj. Tako da, hvala na gledanju, lajkajte video, komentarčite, pripratite se na moj kanal, limi, snimam u moje sljedeće epizodi. Sorry, zbog galame. A to je zato što moj brat ništa radi. Joj, sad ćete sve te epizode. Ja se sad ćem dobro, kad sam imala svoje radito. Oh my gosh, ne. Tada je dvojč. Jako. Ali ono sad mi je tu. Iako čujete u sljedećem videu kad se budem igrala, ako se budem igrala snimim, mislim, ako budem palila na tablet, ali ne verujem, zato što, dobro, slučaj da ponesem tablet i da si igram s tim RPS-ima i da snimam, žao mi je zbog alame, a to je zato što se ova dvojica, moj brat i njen brat, deru, mnogo, i onda, ne. On ima jako lepe mačke, jako lepe pse i ona ima sve staru verziju, sve klimavke, ove, ako ima stare verziju, već ne imam novu, jer RPS su tako divni da, dobro, snimit ću video samo za jednog RPS-a, samo za jednog RPS-a, jednog RPS-a. Hvala na gledanju, molim, dodajte da ponavim za like video, da. Vidimo se mi u sljedećem epizodi.